Teroristički napad u Moskvi izveli su radikalni islamisti, oni protiv čije se ideologije čitav islamski svet bori vekovima. Ovo je posle sednice vlade izjavio ruski predsednik Vladimir Putin, ističući da će ruske službe učiniti sve da ustanove zbog čega su teroristi nakon zločina pokušali da pobegnu u Ukrajinu i kojih je tamo čekao. Posle napada u Moskvi, Evropa je na nogama, američki zvaničnici upozoravaju da su u narednih 6 meseci mogući novi napadi na starom kontinentu i u Sjedinjenim američkim državama. Da li je samo Rusija na meti islamske države ili mogućnost napada postoji i na tlu Evrope i na tlu Amerike? Da li iznenađuje ponuda francuskog predsednika Makrona za proširenje saradnje francuskih i ruskih obaveštajnih službi u cilju što bržeg pronalaženja svih krivaca za teroristički napad u Moskvi? Da li je teroristički napad u Moskvi poruka samo za Putina ili i za sve druge koji se bore protiv ekstremista islamske države? O tome danas u Uranku razgovaramo sa profesorom doktorom Miroslavom Bjegovićem, on je stručnjak za bezbednost, i sa Nemanjom Stevanovićem, doktorantom Fakulteta bezbednosti. Oni su moji gosti, dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u Uranku. Dakle, Putin u obraćanju, dakle, sinoć je izbjegao da pomene radikalne ISIS-ka i islamske države. Zašto je to uradio? Dakle, nije eksplicitno uperio prstom. Zbog čega? Pa, verovatno zato što se došlo do zaključka da ova četvoročlana grupa nije direktno pod uticajem tih islamističkih, terorističkih organizacija, nego jednostavno da su regrutovani od njihove strane za izvođenje ovog terorističkog napada. Njihovi prvenstveno razlozi nisu bili iz razloga ideoloških, iz razloga nekog verskog fanatizma, radikalizma, nego jednostavno negde možda uviđamo po prvi put, iako možda ne možemo biti sigurni da li je tako, da li su oni jednostavno angažovani u smislu kao plaćenici, jer njihov motiv izvođenja ovog terorističkog akta je prljavi novac za šta su i bili plaćeni. E sada, kad imate upravo ovako jednu grupu koja je morala zasigurno biti dobro organizovana, a to ne čine oni koji su izvođači ovoga posla, nego prvenstveno obaveštajna zajednica ili, da kažem, obaveštajna služba koja je praktično izvršila kompletnu pripremu dolaska, naoružavanja, pa i samog izlaska sa prostora Ruske Federacije. Ono što sam siguran sad da interesuje Federalnu službu bezbednosti Ruske Federacije je upravo to ko je naručio ovog posla, ko je nalogodavac za ovaj jedan, da kažem, gnusni čin koji je jedan od najsmrtonosnijih na području Ruske Federacije, gde, evo, već prema poznatim podacima imamo 137 poginuli i, nažalost, mislim da još 16 lica je u kritičnom stanju. To je ono što ja očekujem kao jednu vrstu čak prekretnice u smislu ne samo borbe protiv terorizma, nego u smislu pogleda ko sve može da praktično jedno terorističko delo iskoristi, pa moram da kažem, u političke svrhe. Doslovno u političke svrhe i ciljeve. U smislu čak obaranja pojedinih vlada, u smislu izvođenja nekog dela prljavog posla koji praktično, ili vlada koje ne odgovaraju nekim velikim moćnicima, nekim velikim silama, pa mislim da pokušavaju i na ovaj način da se obračunaju sa tim, kako oni kažu, neposlušnim vladama. Da li je to jedina vlada ili ne, nisam siguran. Mislim, naravno, da nije, i da zemlje koje se možda negde svrstavaju u te neposlušne vlade također mogu biti na udaru. Jel se slažete sa ovom analizom? Da, mislim, saglasan sam sa većim delom analize koje je profesor Bjegović izneo, osim u onom delu u kojem se i u javnosti i kod većeg dela stručne javnosti neminovno potvrđuje i prihvata da je reč o terorističkom aktu. Međutim, zapravo još uvek ne postoji jasan, eklatantan dokaz na osnovu kojeg možemo tvrditi da ono što se desilo u petak uveče u Moskvi predstavlja terorizam. Ni 5 dana kasnije, dakle, još uvek ne vidimo ni jedan politički zahtev od strane samih izvršioca krivičnog dela koje... Dobro, ajde, dajte definiciju terorizma.
definicija terorizma je sve ono što je profesor Bjegović rekao i sve ono što se prethodnih dana pominje u medijima, dakle i originalno planirano i organizovano delovanje i postojanje nasilja, brutalnosti, nevinih žrtava i sve to, ali da bi mogli da govorimo uopšte o terorizmu, neophodno je da postoji politički karakter motivisanosti tog dela, odnosno neophodno je da uvidimo određen politički motiv sa kojim je dato delo učinjeno. Dobro, zar nije motiv ovde, ajde sad da razgovaramo na tu temu, zar ovde nije motiv slabljenje političke moći ruske vlasti? To je pretpostavka motiva pod još jednom pretpostavkom da je ovo delo izvršila Islamska država provincije Horasan, odnosno teroristička ćelija ili jedno terorističko krilo te šire terorističke organizacije koja se naziva Islamska država. Međutim, koja je preuzela odgovornost u dva video snimka, mnogi će reći vrlo... Da, preuzela odgovornost preko Telegram kanala za koji još uvek ne postoji jasan dokaz da je reč o validnom i verodostojnom kanalu komunikacije Islamske države koja je poznata po drugačijem načinu ophođenja i obraćanja, odnosno oglašavanja. To jeste, često jesu, dakle, odnosno model njihovog delovanja potvrđuje da su često koristili društvene mreže kao način oglašavanja, ali ne Telegram aplikaciju i ne na ovaj način. Što vam je čudno? Dajte mi detalje koji su vam zapali za oko. Čudno je mnogo toga u analizi svega ovoga. Pristup samom istraživanju terorističkih akata, potencijalnih terorističkih akata, ne sme poći od toga da mi po svaku cenu pokušavamo da pronađemo politički motiv tamo gde ga nemam, samo da bismo rekli da je to teroristički akt. Aludirate na Ukrajinu? Aludiram i na Ukrajinu i generalno na istraživanje koje kompletna javnost u ovom trenutku radi i na kompletno ono što se pojavlja u medijima. Mediji kao i stručna i laička javnost imaju potrebu za određenom vrstom fascinacije pojmom terorizam i teže nekoj vrsti senzacionalizacije. Ne postoji termin koji je senzacionalistički više prihvaćen i upotrebljen u našim medijima i na globalnom nivou od pojma terorizam. Bez obzira na to da li je u Ukrajini se desio terorizam ili nije, zapravo, izvinjam se, u Rusiji... U Rusiji mislite. Da, nema dileme da se desilo jedno masovno ubistvo, jedan masakar koji sam po sebi predstavlja, izaziva toliko pozornost da je čitav svet svoju pažnju usmerio prema Moskvi i ono o čemu govorimo, dakle, postoji takozvana mogućnost da se to prelije i na neke druge države sveta. Kada govorimo o islamističkom, fundamentalističkom delovanju, mi tu ne možemo isključiti verski motiv. Zbog čega ne možemo isključiti verski motiv? Dakle, zbog toga što je on uvek prisutan u svakim fundamentima islamskog delovanja, bez obzira na to da li je reč o jasnom njihovom delovanju ili o zloupotrebi njihove religije. Znate, pripadnici islamske države su sunitski muslimani kao takvi, oni su svi sledbenici salafizma. Salafizam je verska sekta u okviru islama koja zapravo ima jedan i također vrlo očigledan fundamentalistički pristup islamu i koji se svodi na oponašanje proroka Muhameda. Međutim, ukoliko ne možemo da pronađemo politički motiv u ovome što se desilo, mi onda možemo otvoriti neke druge perspektive. Možda ovo biti i delovanje neke verske sekte u tom smislu destruktivnog delovanja određene verske sekte. Može biti terorizam ukoliko je etnoseparatistički ili verski fundirani terorizam. Dakle, širok je spektar mogućnosti, a da bi službe mogle da preduzmu adekvatne mere i da bi čitav svet mogao da izvuče pouke iz ovoga, neophodno je da utvrdimo šta se zapravo desilo u Rusiji. Dobro, ali imamo dve najave Amerikanaca i njihovih obaveštajnih službi. Kada kažemo najave, onda mislimo u stvari na upozorenja za njihove državljane i sada se i priča, dakle, izveštaj američkih obaveštajnih službi insistira se na mogućnosti međuetničkog nasilja. Dakle, ono što je takođe važno da se kaže jeste da se stavlja ruskim službama bezbednosti na teret javnosti to da su bili upozoreni, a da nisu reagovali na adekvatan način. Dakle, da li iz toga možemo da čitamo da su ruske službe zakazale ili da nisu verovale ili da je napad podmetnut? Šta možemo da zaključimo iz svega? Pa, mislim, ono što je donekle sigurno, s obzirom da se desio ovaj napad, da su ipak ruske bezbednostne službe negde zakazale. Da nisu zakazale, naravno da bi ovaj napad bio sprečen. Bilo je i unazad mesec, dva dana nekih pokušaja
također sličnih, ali je to upravo ovaj Federalna služba bezbednosti na vreme otkrila i naravno sankcionisala. Ovaj put očito da je njihov sistem zakazao, ali meni je više interesantno u onom delu da ipak ovaj napad je trajao, ja stvarno nemam precizne podatke, ali bar već iz nekih izvora se govori preko pola sata. Da, piše, 18 minuta je trajao napad, a policija je došla posle tačno sat vremena, a sad kad već kažemo policija, dakle, baza je Rosagvardije je na 4,5 kilometra od ove dvorane Kroku. Specijalcima je trebalo, neki kažu, čak i sat i po vremena da dođu. Kaže se da su pešice išli, trebalo bi im 45 minuta. Da, kažem, to je ono malo što je interesantno i u određenom smislu zabrinjavajuće, jer ne mora samo da se pojave tu specijalna antiteroristička jedinica, mogli su, da kažem, da se pojave i uniformisana lica, u smislu policija, koja pretpostavljam da se nalazi tu u neposrednom okruženju. Taj detalj je možda malo čudan ili... I govori vam o čemu? Pa možda nekad o nekom delu možda nespremnosti, neadekvatnosti, pa čak i bojaznosti, znate, jer ipak onaj ko suprotstavlja se, da kažem, takvima, naravno da rizikuje svoj život. Ali kažem, taj deo može biti interesantan i prvenstveno treba biti interesantan njihovom sistemu bezbednosti, da se oni pozabave sa tim problemom. Ali ono što je interesantno je upravo ovo najava, da li od 7. marta, upravo strane Američkih država, svojim građanima da može doći do terorističkog napada. U borbi protiv terorizma na planetarnom nivou jedino, da kažem, pomaže jedna iskrena borba svih obaveštveno-bezbednostnih sistema na svetu, znači u smislu razmene informacije, podataka o eventualnoj pripremi bilo kog terorističkog napada. Očito da to ne funkcioniše jer ne bi ih imali ovoliko. U smislu, ako su Sjedinjene Američke Države na neki način obavestili svoje građane, ne znam da li su obavestili Federalnu službu bezbednosti, ali u tom slučaju nije dovoljno samo reći imamo neke indicije, znači moraju se dati precizne informacije na osnovu čega su oni to zaključili, znači dati tačne podatke na osnovu čega bi onda Federalna služba bezbednosti mogla i da reaguje. Da li je to samo bilo iz nekih drugih razloga da se pusti taka informacija pa da možda, naravno, koja je bila po meni nedovoljna, neadekvatna, pa da se ogluši FSB ili možda je upravo centralna obaveštajna agencija iz Američkih država nešto znala, pa u smislu htela nešto drugo da prikaže ili da učini, znate, kao i što je odmah rekla i, da kažem, proglasila da je za to kriv ISIL, jel? Interesantno je otkud njima podaci, a ISIL se oglašava odmah nakon pola sata i prihvata odgovornost. Vidite, ovi pripadnici ISIL-K, kako ih sad već popularno nazivamo, treba naglasiti da postoje i ćelije ogranci na prostoru Austrije i Nemačke. Oni njih drže, da kažem, pod lupom, koji su došli ovim migrantskim, da kažem, rutama. Interesantno je zašto to tolerišu upravo sistemi bezbednosti Austrije, Nemačke. I zašto to tolerišu, recimo, i sistemi bezbednosti Turske? Tek jutro se imate hapšenje. Jedan je došao preko Turske. Tako je. 147 lica je uhapšeno u Turskoj, koje se sumnja da su povezani sa Islamskom državom. To je danas rekao ministar unutrašnjih poslova Turske. On je u objavi na platformi X naveo da je policija uhapsila osumnjičene u istovremenim operacijama u više od 30 turskih provincija i dodao je da su osumnjičeni bili aktivni u okviru Islamske države, da su učestvovali u oružanim sukobima sa pripadnicima te grupe, kao i da su pomagali njenom finansiranju. A s druge strane, imamo izjavu glavne i odgovorne urednice medijske grupe Russia Today. Dakle, njoj je sumnjivo što su u njenoj analizi koju je juče iznala, sumnjivo je što su mediji u Americi pre svih počeli da upiru
prstom u ISIS. Kaže, američke obaveštajne službe i svi propagandni mediji kojima te obaveštajne službe ne samo pružaju informacije, već im komanduju, kako ona kaže, šta da pišu, odmah su počeli da viču da je to ISIS. Među prvima to je bio CNN. U to vreme još nije bilo priveden ni jedan od vampira, još nije bilo fotorabota, ništa nije bilo jasno ko su ti ljudi, kako uopšte izgledaju, nije bilo jasno ni da su muslimani. Prema njenim rečima, ta teroristička organizacija izabrana je upravo zato što je izvela mnogo terorističkih napada svuda po svetu i nije povezana sa Ukrajinom, te su svi mislili da niko neće upirati prstom u Kijev. Dakle, Kijev je granatiran snažno dan kasnije. I čak su i u našim medijima bili natpisi Kijev će izvući najdeblji kraj u celoj ovoj priči. Dakle, da li Rusima odgovara da sada optuže Ukrajinu za nešto što možda i nije izvela, ili je uvek čudno kada se javi prvi posle nečega i kaže samo da znate, nisu oni. A vi onda kažete ko deca, jel? A kog se prvi javio da nije, e, taj je, jel? A nikoga ništa nije pitao. Da i samu istragu gurne u, da kažem, u drugom pravcu. Da li je Ukrajina imala umešanosti, teško je možda za to proceniti, ali ima elemenata, jer kaže, ako su pravci izvlačenja već otprilike poznati, a to je da je već bio otvoren prostor za ulazak u Ukrajinu, može se donekle razmišljati, pomišljati da Ukrajina bar ima deo u smislu kao organizator. Ja nisam siguran da je kompletno celu zamisao akciju organizovala Ukrajina. Mislim, čak u određenom smislu da nemaju te kapacitete, prvenstveno obaveštajne kapacitete, da bi to izveli. Jel? Zna se ko su, da kažem, najjači po tom pitanju i mislim da ipak vetar duva, da kažem, iz tog pravca. Kada sam rekao da... Iz kog pravca? Iz pravca CIA? Iz pravca najjačih obaveštajnih službi. Ne bih to da strogo lociram, ali neko ostane za razmišljenje svima. Jel razmišljate svima kao Dallas McGregor, koji nema dileme, bivši savjetnik Pentagona, penzionisani pukovnik, Dallas McGregor, rekao je da su američka CIA i britanska MI6 umešane u teroristički napad na Crocus City Hall. Nema sumnje da su oni u ovo bili umešani, to je on napisao u svom blogu i prema njegovim rečima teroristi bi mogli da budu povezani s ekstremistima koji se bore na strani Ukrajine. Zato kažem, mislim da će ovo biti prekretnica po pitanju pogleda, kompletno načina borbe svega po pitanju terorizma, zato što mislim da će se doći do saznanja ko je planirao ovaj prljavi posao, a da iza tog u ovom slučaju stvarno stoji obaveštajni centri moći. I kad kažem prekretnica, prvi put smo govorili o prekretnici u borbi protiv terorizma 2001. napadom na New York i Washington i videli smo šta je to izazvalo. Izazvalo je napad na jednu također suverenu državu, jel? Afganistan, da li je to samo bio povod, koji je bio razlog, ali ono što je sigurno i ono što smo mogli da zaključimo da upravo za vreme dok su sve američke države boravile i borile se protiv, nazovimo, terorizma na prostoru Afganistana, da je proizvodnja opijuma, a i to je bio jedan od razloga njihovog prisustva i borbe protiv narkotrafinga, porasla za 300 puta. Tako da, šta će ovde u smislu ako se otkrije, a ja se nadam da hoće prvenstveno da će Rusija biti toliko jaka i moćna da otkrije ko stoji iza ovoga, plašim se samo jednog onda sukoba širih razmjera i nisam siguran na šta će sve ovo da izađe. Nije slučajno što mnoge evropske zemlje podižu svoj nivo bezbednosti na maksimum. Evo, među prvima je to uradila Francuska. Tako da, dakle, kažu da je napad prvobitno bio planiran za 8. ili 11. mart, baš u vreme kada je ambasada Amerike u Rusiji upozorila svoje državljane da ne idu na koncerte u shopping molove i da izbjegavaju veća okupljanja, to pišu sve ruski mediji, pozivajući se na izvore iz bezbednostnih službi, mediji u Rusiji navode da je napad trebalo da bude organizovan tokom nastupa ruskih umetnika 8. ili 11. marta i zbog toga je jedan od uhapšenih obilazio Crocus City Hall 7. marta kada je proučavao objekat
i izviđao okolinu i njega je tada, sada prepoznala jedna garderoberka koja se i tada činio sumnjevim. Ipak, iz nekog razloga, teroristi su odlučili da napad pomere za 22. mart kada je nastupala rock grupa Piknik. Interesantno je da je Amerika baš 7. marta pozvala svoje državljane u Moskvi da ne posećaju koncerte i druga javna okupljanja. Navedeno je da postoji opasnost od terorističkog napada. I sad, da nam objasnite kako funkcionišu terorističke organizacije. Dakle, uhapšena su ova četvorica, uhapšeni su još neki ljudi koji su povezani da su davali novac, da su organizovali, neki su donosili oružje na mesto, dakle su u stvari ovi direktni počinioci oružje uzimali i koristili. Oni su priznali krivično delo, ovi koji su uhapšeni, koje vidimo na svim naslovnim stranama, mučenje po meti Wagnera, dakle razne metode koje su bile primenjivane. I oni kažu, ako odaju direktne nalogodavce, koji bi to mogao da bude sistem, odnosno nivo u toj piramidi? Dakle, da li ova četvorica znaju ko stoji iza napada ili je njima neko dao novac koji je isto na nekom nižem nivou, pa taj ko je s nižeg nivoa treba da oda ovo ko je iznad, pa taj, koliko tih nivoa može da bude? Mislim, ovo je vrlo dobro pitanje zbog toga što je tu cela suština ove priče o kojoj ja govorim i koja se spominje u medijima. Da se kratko samo osvrnem na vaše prethodno pitanje koje ste uputili profesoru, dakle, izuzetno je neshvatljivo zbog čega je reakcija službe bezbednosti ili antiterorističkih jedinica bila toliko vremenskom intervalu, toliko dugačko, da, spora, zašto je to toliko trajalo. Poslednji teroristički napad koji se desio na tlu Evrope bio je onaj u Beču tokom lockdowna, dakle, tokom pandemije koronavirusa, neposredno po policijskog časa, i on je trajao 7 minuta i 52 sekunde, dakle od prvog pucnja islamskog radikaliste koji je izveo teroristički napad u Beču, koji je počeo 8.01 do trenutka dok je policija njega likvidirala, prošlo je 7 minuta i 52 sekunde, ovde je prošlo negde više od sat vremena, što je samo po sebi dosta neobično. Do dolaska policije, oni su posle 20 minuta otišli, ali je isto tako, ako ste se već vratili na to pitanje, onda je isto tako interesantno da se kaže, malo pre smo pričali o tome, menadžer Kadime Bilana, ruskog pevača, kaže mi smo imali koncert nekoliko nedelja pre, dakle bilo je puno obezbeđenja, nije bila situacija kao što je bila 22. marta na koncertu ove rock grupe, da bukvalno nema pripadnika obezbeđenja pod oružjem. Tačno, za jedan grad kakav je Moskva, koji je u svom metrou, dakle, ima uniformisane pripadnike službe bezbednosti koji se bave tom vrstom zaštite, imaju kontradiverzijnu zaštitu na svim mogućim ulazima u svakoj mogućoj prostoriji. Dakle, ovo jeste neshvatljivo zašto je, dakle, došlo do ovakvog propusta. Pitali ste kako funkcionišu terorističke organizacije i da li postoji mogućnost da izvršioci, odnosno egzekutori ovog dela, dakle, budu povezani sa svojim nalogodavcima, bez obzira ne ulazeći u to da li je reč sada o terorizmu ili nije. Dakle, terorističke organizacije su organizacioni i strukturno organizovani u takozvane sisteme trojke i petorke. To znači da su podeljeni u manje terorističke ćelije koje čini uvek 3 do 5 pripadnika tog klana, odnosno te terorističke ćelije. Njihov sistem, dakle, jeste tako organizovan da oni nemaju kontakt sa svojim nalogodavcima, odnosno nemaju kontakt sa direktnom terorističkom organizacijom koju ta ćelija pripada. Na vrhu te piramide nalazi se određeni odbor terorističke organizacije, dakle, koji koordinira sve te terorističke ćelije preko svojih posrednika. Isključivo posrednici su oni koji znaju ko će biti egzekutori, a ko su nalogodavci tog dela. Dakle, sama teroristička organizacija i njen odbor, čak ni ona ne zna ko će biti egzekutori tog dela, dakle, to se radi preko posrednika. Kao što sami egzekutori, odnosno izvršioci tog terorističkog akta, ne znaju za čije interese i u čije ime vrše taj teroristički akt, osim što se koristi jedna perfidna indoktrinacija određene ideologije, verske, političke, ideološke i neke druge osnove na osnovu kojih se njima, dakle, predstavlja da oni čine određeno dobro delo. Zbog toga je islam kao takav pogodan za tu vrstu manipulacije, jer postoji široka mogućnost interpretacije Kurana. I obično su oni koji su počinioci krivičnih dela, neko ko to čini zarad većeg dobra i zarad boljeg života. Tačno, jer oni veruju da time prelaze u zasluženi obećani raj, jer su time doprineli nekoj vrsti širenja islamizacije na čitavom delu. A ovi su ljudi radili za novac.
ovi su ljudi radili za novac, mi nemamo... Barem prema njihovim priznanjima. To su obaveštenja na osnovu kojih mi dobijamo da su oni to tako priznani. Međutim, bez obzira na sve te metode koje torture, dakle koje bezbednostne službe Rusije koriste, a službe koriste takve torture, dakle to nije ništa novo, oni ne mogu da otkriju imena svojih nalogodavaca zato što ih i ne znaju. Onaj koji je bio posrednik između terorističke ćelije koja je izvršila sam teroristički akt i terorističke organizacije koja organizuje kompletan terorizam, a terorizam je širi pojam od terorističkog akta i podrazumeva i organizaciju, planiranje i finansiranje samog terorističkog akta, dakle, taj posrednik bude likvidiran pre nego što se teroristički akt izvede, upravo iz tog razloga kako ne bi mogla da se dovede veza, odnosno povezanost između terorističke ćelije koja je na najnižem nivou i koja pravi teroristički akt i između organizatora svega toga, odnosno takozvanih nalogodavaca koji se nalaze na vrhu te piramidalne strukture. Koju Rusija poruku šalje o ovakvim videoklipovima koji objavljuju, i to objavljuju preko glavne urednice Russia Today, da ne bi bilo nikakve zabune da u verodostojnost tih videosnimaka. Dakle, imate nekoliko snimaka direktnog mučenja ljudi koji su priznali ove zločine, fotografije. Kome šalju poruku? Da, Rusija se vratila na svetsku globalnu scenu i nema nikakve dileme da ona predstavlja jednu od tri vodećih svetskih sila sveta. Bez obzira na to što postoji tendencija uspostavljanja, odnosno održavanja te američke hegemonije koja je nastala krajem hladnog rata i trajala je sve do velike svetske ekonomske krize 2008. godine, nakon toga, dakle, Rusija se vraća na svetsku scenu, što je upravo ta intervencija u Siriji pokazala njihovu moć, odnosno njihovu opredeljenost da ponovo budu globalni takmičar. Uz te dve, dakle, sile koje se navode, tu je još i Narodna republika Kina, koja se pre svega takmiči na polju tehničko-tehnoloških inovacija. Ovo je poruka koju Ruska federacija, odnosno predsjednik Rusije, dakle kao predsjednik te države šalje, nije usmerena prema inostranstvu ni prema spolja, zbog toga što je onima u inostranstvu vrlo jasno kakva je moć i koja je snaga Rusije i koliko ona može. Nego što kaže svojim državljanima. On šalje da svojim, obraća se sopstvenim građanima u okviru, dakle, gde se u domaćem javnom mnjenju javila određena ideja, odnosno utisak je takav da je došlo do određenog propusta Ruske bezbednostne službe i da bi se sada mogla pojaviti određena sumnja građana Rusije u institucije sektora bezbednosti svoje države. A on kaže ne, jaki smo, jel? Ove slike bi trebalo, upravo to, ove slike bi trebalo da pošalju tu poruku, dakle, da nije došlo do propusta Ruske bezbednostne službe ili kompletnog sektora bezbednosti Rusije, dakle, odnosno pokazuje se da su jači, ne samo da su jaki, dakle, nego da su beskompromisni i da neće birati sredstva u odbrani nacionalnih interesa i zaštiti nacionalne bezbednosti. Jel ste nešto hteli, profesor? Pa možda samo mali dodatak, tačno je ovo što kaže kolega, ali mislim da je ovo poruka svim onima koji su umešani u ovaj teroristički napad, kako će da završe. I tu nema milosti. Siguran sam u to, znači nije ovo slučajno, ne bi bilo dopušteno da se ovi snimci puštaju, s obzirom da ovi koji su, da kažem, i snimali su također pripadnici određenih službi njihovi bezbrednosti. Naravno, vrlo je jasno da oni žele da se to... To je poruka i to možemo nedvosmisleno da vidimo prvenstveno iz izjave Medvedeva, a kasnije i samog predsjednika Putina, kad bude siguran ovaj... Medvedev je rekao da će ih sve pobiti, dakle i one koji su izvršili, tako je rekao, citiram, i one koji su izvršili, koje su platili i nalogodavce, dakle da će sve pobiti, to je, mislim sad, nediplomatski kako god, ali to je izjava. Dakle, evo i najnovija vest, u Samarskoj oblasti sprečen je teroristički napad, to je saopštila Federalna služba bezbednosti Rusije. Kako se navodi, napad je planirao saučesnik zabranjenog ruskog dobrovoljačkog korpusa uz podršku Ukrajinske specijalne službe. Kako se navodi, muškarac 1994. godište planirao je da detonira bombu u zgradi gde se vršio prijem humanitarne pomoći. Prilikom privođenja, eksplozivna naprava se sama aktivirala usled čega je terorista i poginuo. Među pripadnicima FSB-a i civilima nije bilo povređenih. Terorista je od 2022. godine do sada se bavio diskreditacijom ruske vojske, a u septembru prošle godine verbalala ga je Ukrajinska specijalna služba uz posredovanje pripadnika
službe, a on je pristao da organizuje i izvodi diverzije na teritoriji Rusije. Dakle, pretresen mu je stan, otkriveno je da ima laboratoriju za izradu eksplozivnih naprava, komponente i još jednu bombu spremnu za primjenu. U telefonu je pronađena prepiska koja potvrđuje umešanost u terorističke aktivnosti koje su koordinisale ukrajinske specijalne službe i poruke koje je razmjenjivao sa nadređenim. Sve ovo piše Sputnik na srpskom jeziku. I samo hoću za kraj da prođemo i kroz temu bezbednosti Evrope, pa i bezbednosti same Srbije. Dakle, ono što smo mi mogli da za vikend dobijemo kao mediji su fotografije i izveštaje naših službi bezbednosti, pojačane mere bezbednosti u tržnim centrima i na mestima gde su javna okupljanja. Vrlo jasne oznake BIA, pripadnici specijalnih jedinica koji su se šetali po tržnim centrima. Neko će reći, malo mi je bilo onako, kako da vam kažem, čudno, neobično. Možda malo i nelagodno nekome, ali mislim to je samo poruka onim zlonamernim. I ja sam siguran da je dobro što je donešena takva odluka na osnovu ipak neke procene. Imali smo sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost gde je upravo ocenjena naša bezbednostna situacija i da kažem možda eventualna mogućnost ugrožavanja građana i samog sistema nacionalne bezbednosti. Ono što je sigurno da Srbija nije na meti terorista, prvenstveno ono iz razloga zato što naša vlada, naša država ne vodi politiku mešanja u unutrašnje odnose pojedinih zemalja, a naročito onih zemalja odakle ni potiču ove terorističke organizacije. Nemamo politiku, da kažem, prisvajanja, osvajanja tuđih teritorija. Sve su to neki pokazatelji ili stvari koje su negde problematične onima koji se bave terorizmu. S druge strane, ono jedino što je tačno, da ipak naše okruženje jeste bezbednostno rizično u smislu postojanja terorističkih ćelija, prvenstveno na prostoru Kosova i Metohije i u Bosni i Hercegovini, naročito onaj Unsko-Sanski kanton, gde imamo cela naselja muđahedina koji su naravno spremni na nečiji poziv da reaguju i da učine ono što im se naredi. Naravno da tu imamo i ove, kako i popularno nazivamo, spavače. Ali i upravo iz tih razloga mi negde, ovako da kažem, reagujemo preventivno, jer bilo je možda nekih određenih informacija da su malo možda neke, da kažem, sumnjive grupe ipak ušle na naš prostor i naravno koje su uvek pod lupom, ali kažem, ovo je jedan od načina preventivni da se ipak i samim tim naši građani osjećaju bezbednije, da vide da naravno neko brine o njihovoj bezbednosti, iako masu stvari za naše građane je nevidljivo i ne treba da bude vidljivo, ima ko brine o tome. Dovoljno se plašimo, da vam kažem, na osnovu ovoga što znam. Posve to razumljivo, ali kažem, ono što predstavlja, izvinjam se, samo ono što predstavlja problem, pazite, evo sad, ove činjenice koje su vezane za terorističke ćelije na prostoru, evo, Kosova, Bosne i Hercegovine, pa zašto evropski sistem bezbednosti ne reaguje? Zašto ne reaguju oni koji bi trebali praktično da tako nešto ne postoji? Ministarstvo odbrane je saopštilo da je pojačano prisustvo patrola vojne policije na trgovima, parkovima i ulicama većih gradova, tržnim centrima, železničkim stanicama, Beogradskom sajmu i drugim prometnim mestima. Na osnovu zaključka Saveta za nacionalnu bezbednost, Vojska Srbije zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i bezbednostnim službama preduzima mere opreza i preventivne radnje za povećanje bezbednosti građana, objekata, institucija Republike Srbije. To se navodi u saopštenju ministarstva. Pojačano je i prisustvo patrola vojne policije na trgovima, parkovima i ulicama većih gradova, tržnim centrima, železničkim stanicama, Beogradskom sajmu i na drugim prometnim mestima. Sigurnost i bezbednost građana je prioritet, a Vojska Srbije ostaje spremna da u skladu sa Ustavom, zakonom i odlukama državnog rukovodstva angažuje svoje snage i sredstva zajedno sa drugim snagama bezbednosti i da osigura miran san svih građana Republike Srbije. To se zaključuje u saopštenju. Interesantno je da upravo posle ovog terorističkog napada u Moskvi, da je Francuska prva podigla svoje mere na najviši nivo, mere bezbednosti. Da li oni negde osjećaju onaj bar deo odgovornosti što su rekli da će uputiti određen kontingent svojih vojnika na ukrajinsko ratište, pa misli možda zbog toga. Odgovornosti ili straha? Straha. Predstojimo olimpijske igre koje Francuska mora da organizuje, a svake olimpijske igre predstavljaju određena bezbednostni izazov
a s obzirom na ovakvu pojačanu bezbednostnu pretnju od terorizma na tlu čitave Evrope, zbog toga Francuska dakle poziva na obaveštajnu saradnju svih država Evrope kako bi se svi zajedno adekvatno pripremili i suočili, odnosno sprečili. Da, i Makron šalje poruku Putinu, kaže nemoj da koristiš ovo protiv Ukrajine, vrlo direktno mu se obratio. Da, to je, mislim, Rusija sa jedne strane koristi ovu situaciju kako bi stekla neku vrstu određene prednosti na frontu Ukrajini, sa druge strane oni koji podržavaju Ukrajinu u tom ratu, dakle šalju poruke preko određenih sofisticiranih poruka Vladimiru Putinu i Ruskoj federaciji. Međutim, sa aspekta bezbednosti predstoje dakle dva velika događaja na leto, to su Evropsko prvenstvo u fudbalu koje će biti organizovano u Nemačkoj i Olimpijske igre u Parizu. Dakle, dva događaja dakle, na kojima se gotovo uvek pojavljuju izvesne bezbednosne pretnje koje su do sada uspešno bile sprečene i u Londonu, i u Riju, i u Pekingu, i u Tokiju. Uvek je bilo dakle, određeni pokušaj različitih terorističkih ćelija da dakle, izvede terorističke akte na tome, na tim događajima. Dakle, setimo se samo olimpijskih igara u Minhenu 72. godine i šta se tu desilo. Dakle, Francuska ima pred sobom, ima dugu tradiciju delovanja terorističkih ćelija i ogranaka na svojoj teritoriji. Zbog toga, dakle, gotovo javno traži pomoć drugih obaveštenih službi i svih bezbednostnih institucija, međunarodnih organizacija u toj borbi. Saradnja između obaveštenih službi država, dakle, nije nimalo strana. Dakle, obaveštene službe sarađuju međusobno kroz razmenu određenih obaveštenih informacija i zato ne treba davati preveliki značaj onome što je došlo, dakle, 7. marta, dakle, kao upozorenje od strane američke ambasade u Moskvi, zbog toga što je to neka standardna procedura kojima se državljani, dakle, date države koji se nalaze u jednoj takoj trusnom području kako je Rusija, koja je zvanično u ratnom stanju, dakle, uvek obaveštavaju na taj način, dakle, kako bi se sama ambasada, koja je zvanični predstavnik vlasti Sjedinjenih Američke Države, zapravo na neki način eliminisala odgovornost sa sebe u slučaju ovakvih dešavanja koje su uvek moguće na jednom takvom području. Da, i evo sad dok ste govorili, mi smo puštali snimke iz Pariza i gradova Francuske, s obzirom na to da je Islamska država preuzela odgovornost, kao i zbog pretnje našoj zemlji, odlučili smo da podignemo bezbednost na najviši nivo, to je na predlog Emanuela Makrona saopštio premijer Francuske Gabriel Atal. I samo se nadamo da ćemo o svemu biti obaveštavani, da ćemo znati ako ne daj Bože postoji neka bezbednosna procena za... Ozbiljna služba vas neće obavestiti. Ukoliko je... Ozbiljna služba nas neće obavestiti. Ukoliko imaju takva saznanja, obavestit će... Pa nisam namjerno nikoga da utešim, nego samo da kažem ono što je realno i što je istina. Hoćete da mi kažete da kad bi postojala pretnja i naše bezbednostne službe presrele tu pretnju, odnosno neki razgovori da se sprema teroristički napad recimo negde u Srbiji, da mi kao građani tu informaciju ne bismo imali? Ne biste imali, nije potrebno da imate. Tu informaciju biste dobili tek onda kada ta teroristička ćelija bude eliminisana i svi njeni, cela ta teroristička mreža, odnosno saradnici te mreže, dakle, budu eliminisani i neutralisani, onda biste dobili zvanično saopštenje jedne bezbednostne službe ili Ministarstva unutrašnjih poslova u kojem bi se izvestilo o tome, vrlo kratko saopštenje u kojem se izveštava da je sprečena, da su sprečeni dakle određeni destruktivni pokušaj i da nema potrebe za bilo kakvo paniku. Hvala mnogo na... Jedini lek bi bio ovaj da postoji iskrena borba protiv terorizma, a ne slučajevi poput 1998. kada je OVK upravo od strane Američke Države proglašena terorističkom organizacijom, a onda ubrzo posle toga oslobodilačkom vojskom. Da, i preformulisana u bezbednostne snage Kosova. Hvala vam mnogo na gostovanju i na ovoj analizi. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.